Sada ćemo pokazati kako se meri zapremina čvrstog tela nepravilnog oblika pomoću menzure. U menzuru naspemo vodu tako da kad ubacimo tela budu u njoj potopljena. I pročitamo pokazivanje menzure. Kao što se može vidjeti, ona pokazuje 154 mililitra. Pošto su dva podeoka iznad 50, a vrednost jednog podeoka je 2 mililitra. Zapisat ćemo to. 154 mililitra je zapremina. Znači, zapremljena je 154 mililitra tečnosti, odnosno vode u menzuri. Ubacit ćemo u menzuru pažljivo tela čiju ukupnu zapremljenu hoćemo da odredimo. Jer hoćemo da odredimo zapremljenu sva tri tela. I pročitati novo pokazivanje menzure. Kao što vidimo, menzura pokazuje 192 mililitra. Zapisat ćemo i ovu vrednost. Neka ova prva bude V1, a ova V2 192 mililitra. Zapremina tela koje je ubačeno u menzuru je naravno jednaka V2 minus V1, što je jednako 38 mililitara, odnosno 38 centimetara kubnih. Sada ćemo pokazati kako se meri zapremina tela nepravilnog oblika koje se ne rastvara u vodi. Zato nam može poslužiti takozvani prelivni sud, čiju sliku imate u udžbeniku. Međutim, prelivni sud nema u svim školama, u kabinetima, ali se može improvizovati na sljedeći način. Stavit ćemo pod određenim uglom laboratorijsku posudu, tako da se iz nje izliva tečnost ako se naspe iznad određenog nivoa. Nasućemo tečnost, vodu u posudu i višak iznad tog nivoa treba da se izlije. Sačekat ćemo da se izlije sav višak tečnosti. Malo će duže da traje pošto tečnost kaplje. Kada se višak tečnosti izlije, u tečnost ćemo staviti telo čiju zapremnu hoćemo da odredimo. Posle toga će se tečnost izlivati i izliće se onolika zapremina kolika je zapremina tela stavljenog u njega. Zapremnu te tečnosti, odnosno zapremnu tela, merit ćemo menzurom. Kako se čuje, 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 kako se čuje
Sada ćemo staviti menzuru ispod i izmeriti zapreminu tečnosti koja se izlije nakon stavljanja tela. Treba malo biti pažljiv da tečnost naglo ne krene pa prelije se izvan menzure, pa ćemo telo spuštati polako. Sada ćemo da vidimo kolika će zapremna tečnosti da se izlije, odnosno kolika je zapremna tela u tečnosti. Ako pogledamo skalu menzure, vidimo da između recimo 90 ml i 110 ml skala ima 10 podeoka. To znači da svaki podelak važi 2 ml. Pošto je trenutno nivo na blizu 5. podeoka, to znači da je blizu 100 ml. Tečnosti ovdje. Da biste odredili tačno, morate gledati pod pravim uglom u odnosu na meniskus tečnosti. Pošto je prestalo isticanje tečnosti, to znači da je zapremna tečnosti u menzuri jednaka zapremni tela. Iako se nismo trudili da ovo telo ima tačno određenu zapremnu, ispostavilo se da je njegova zapremna tačno 100 ml. Pošto je tačnost menzure 2 ml, ispravno bi bilo napisati zapremnu 100 plus minus 2 ml. Pošto je veličina podeoka relativno velika. Zapremna se može procijeniti i na pola podeoka. A pola podeoka je 1 ml. Tako da je ispravno napisati da je zapremna i 100 plus minus 1 ml.